Na sastanku izvršnog odbora opšteg udruženja preduzetnika bili su prisutni istaknuti preduzetnici našeg grada na čelu sa predsjednikom Miroslavom Đurićem, predsjednik Privredne komore iz Zrenjanina Milan Radovanović, kao i gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić sa najbližim saradnicima. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić se interesovao za ideje naših preduzetnika u unapređivanju njihovog poslovanja u našoj sredini i obećao svesrdnu podršku lokalne samouprave. Pa, prvo da kažem da je meni izuzetno drago što uopšte u gradu Zrenjaninu postoji udruženje preduzetnika i što je ono aktivno i što radi i samim tim i nama olakšava neku našu misiju da tačno procenimo šta je ono što grad i lokalna samouprava mogu da učine, a da bude od koristi našim preduzetnicima. Više puta sam isticao da znam da je najveći problem, naravno, u gradu Zrenjaninu nezaposlenost. Jesmo mi u 2015. godini uspeli na razne načine da otvorimo 1050 novih radnih mesta u realnom sektoru, ali još uvek 7523 Zrenjanince na spisku nezaposlenih. Naša ideja je da napravimo jedan tehnološki park u našoj industrijskoj zoni. Naravno, to nema smisla ako ne bude bilo korisnika i zainteresovanih preduzetnika da koriste te naše prostorije, buduće naše prostorije, tako da u najkraćem roku ću oformiti i poslovni savjet, ali zajedno i sa udruženjem preduzetnika doći ćemo i do nekih rešenja. Grad stoji na raspolaganju i budžet našim preduzetnicima i siguran sam da će tako nešto, ako dođe do realizacije, biti značajno i za Zrenjanin i za preduzetnike. Predsednik opšteg udruženja preduzetnika Miroslav Đurić, koji je rukovodio sastankom, je upoznao gradonačelnika sa aktivnostima ovog oglednog udruženja u Srbiji. Istovremeno, on je predočio izazove koji se postavljaju pred ovom organizacijom nakon nedavne izmene zakona o komorskom sistemu Srbije. 150 i nešto udruženja koliko postoji, opštih udruženja koliko postoji u Republici Srbiji, Zrenjaninsko opšte udruženje je jedno od najaktivnijih i s obzirom da je došlo do izmene zakona u komorskom sistemu, gde preduzetnici pripadaju, kolektivni članovi su komora i novim zakonom će dosta stvari biti regulisano i njihova implementacija novog zakona treba da ide u 2016. godini. Naravno, mi kao jedno od aktivnijih udruženja smo odmah iskoristili smo šansu da u toku januara, znači odmah posle ovih praznika, pozovemo gradonačelnika, jer ima stvari koje su regulisane zakonom i koje kroz zakon teraju, da kažemo, jer obavezuju lokalnu samoupravu na saradnju sa preduzetnicima. Neke od ideje ste čuli na samom sastanku, ima još dosta ideja, trenutno recimo sada radimo jedan projekat sa regionalnom komorom, projekat starih zanata, odnosno sertifikovanje starih zanata na našoj teritoriji i to bi trebalo da bude jedan, da kažem, ogledni primer. Mislimo da ukoliko taj projekat prođe, da će takve stvari moći da budu ogledne u Republici Srbiji, da ćemo moći da napravimo takav jedan centar za sertifikovanje, odnosno za upoznavanje zanatlija. Opšte udruženje preduzetnika broji 3.500 članova, jedno je od najbolje organizovanih u Vojvodini i Srbiji. Upošljava čak 5.500 radnika i od velikog je značaja za našu sredinu.